Svojim Tošiću, teško je posle utakmice, ja sam razmišljao čak i da vas ne mučim, da ne tražim izjavu, jer poveli smo 3-0, borimo se za opstanak na kraju. Je bilo tako kako je bilo. Čini mi se kao da vaši igrači nemaju više snage, energije, ne mogu da kažem želje, ali ne umeju da pobede. Ne, pravo ste rekli, ne, nismo imali energije da dotučemo protivnika. Na 3-0, kod 3-0 rezultat dozvoljavamo da primimo jedan go koji pioniri ne primaju. I eto, otišli smo na poluvreme, imali još dve izgledne prilike da odemo sa 3-4 gola prednosti, nismo otišli. I kao što obično biva, imali smo priliku za 4-1, izašli sami, promašili iz prekida, primili 3-2, onda opet imali nekoliko prilika za 4-2 da rešimo utakmicu i onda ovde greška jedna, umesto kontranapad, presekli su loptu i izašli sami ispred gola, 3-3, i onda nismo krenuli na sve ili ništa, videli ste sami. Ali to igrač golman je grlom u jagode, to jeste, redko donosi. To rade samo dobri tehničar. Uigrana ekipa to radi. Pa, mi se nismo, znači ne treniramo, idu na veliki fudbal, umorni su od juče od utakmica. Ja im čestitam na borbenosti, ali videli ste, nisu imali energije, nismo imali onaj završni udarac, kao i cele godine, evo, ovo je bila prilika da lagano dobijem utakmicu, sve je išlo u tom pravcu, šta se desilo, ne znam, evo, nije mi jasno, ekipa nije spremnija od nas, međutim, kasnije, kako su golove davali, tako su dobili sve više energije, imali su više posjed lopte su imali dobar, mi to nismo znali da iskoristili, kad smo presekli, nema ko da se priključi kontranapadu, izlazi sam jedan na dva, nije dva na jedan, nego jedan na dva i tako, to je... Dobro, ima li nade još? Pa ima nade još, 12 boda, ali ako ovako igramo, ne, mi imamo ekonomist u Kragujevcu, onda dve igramo kod kući Požarevac i Banjica i zadnje kolo protiv Kolubare, međutim, trebamo da budemo kompletni, Pečić nije igrao, nije ni trenirao, danas je igrao utakmicu, mi nismo se skupili, ne može da se skupe zbog treninga velikog fudbala i eto, sve je to odraz i večerašnji rezultat.